predviđena je mogućnost za glasanje birača koji nisu sposobni da izađu na biračko mesto zbog bolesti, zbog starosti ili zbog invaliditeta. Za takve birače je predviđeno glasanje van biračkog mesta. Propisana je posebna procedura koju organizuje predsednik biračkog odbora, organizuje komisija od tri člana i sa određenom dokumentacijom idu i vrši glasanje. Vrlo je važno da se izvrši na vreme prijavljivanje takvih lica. Prijavljivanje će ići od 14. decembra. Mi ćemo od 8 sati do nedelje da dežuramo, naši iz izborne komisije, i evidentirat ćemo te ljude koji ne mogu da glasaju na biračkom mestu. Na dan glasanja evidencija će se vršiti do 11 sati. Posle toga nije moguće glasanje od takvih lica. Tako da, koje su ranije što su prepisivane nepravilnosti u tom delu, da su ljudi više glasali i posle 11 sati koji su se prijavili, to više nije moguće. Mi podatak o tome dajemo i Republičkoj izbornoj komisiji, na osnovu toga se i vrši prebrojavanje glasova. Prijavljivanje će biti na telefon, evo, telefon je 010 30 55 75, 30 55 75. Znači, ne mora lično da se izvrši prijava, može i od člana porodice, ali je bitno da se izvrši prijava. Prijavljuje se ime i prezime, matični broj, svi su dobili pozive, obaveštenja o glasanju. Poželjno je da se kaže ko je, na kom je broju u izvodu iz biračkog spiska upisan i svojstvo, da li je bolestan, da li je invalidno lice ili je staro iznemoglo lice, pa nije u mogućnosti da se... O tome se vodi evidencija i za svako biračko mesto, i mi u 6 sati ujutru dostavljamo taj podatak biračkim odborima, a birački odbori posle 11 sata nama dostavljaju da bi mi objedinjene podatke dostavili Republičkoj izbornoj komisiji.